Pušenje predstavlja veliku opasnost po zdravlje ljudi i jedan je od bitnih faktora rizika za nastanak mnogih nezaraznih bolesti. Mi smo danas organizovali ovu uličnu akciju sa ciljem da ljudima ukažemo na značaj prevencije i borbu protiv pušenja, kao i na važnost upražnjavanja zdravih stilova života. Ovogodišnji slogan je Zaštitimo se od duvana, gde se posebno ističu posledice po zdravlje ljudi i okoline.